Dok Anita besni zbog matorinih ispada od sinoć, Anđelu se cakle oči kada je pogleda. Bura oko ovog braka se ne stišava. Juče je izbio pravi karambol oko Anitinih emocija prema Anđelu, koje su na kraju ispale obostrane. Matora je vilenela po imanju, po kući, pretila i vređala da bi na kraju uradila nezamislivu stvar. Anita je jutros morala da pozajmi garderobu od Teodore Delić, nakon što je matora zahtevala da joj se vrate sve stvari koje je ona kupila. Očajna Stanojlovićeva je danas morala da se snađe za garderobu, te je pomoć potražila od svoje drugarice. Nema veze, meni malo fali da prebacim, požalila se Anita. Ma vratit će ti, vidjet ćeš. Hoćeš ovaj ljubičasti komplet, rekla je Teodora. Rekla sam bebici, meni je to baš ružno, nadovezala se Delićeva. Nakon što se presukla, Anita se uputila u belu kuću, ono što su svi mogli da primete je Anđelov pogled kada je Anita kročila u dnevnu sobu. Ako pogled može da svuče, Anđelo je to uradio.